Zbog i tome slično, pozivnice. Ili će setna melodija zaploviti kroz ovu hladnu noć. A postoji varijanta detaljnog pregleda rektalnog trakta. On si načitom, brate. Pusti, ja ću. A ti ćeš, on. Pretvorio sam se u... Izvukla si ciglu. Iz temelja ljubavi naš, rušiš našu ljubav, samo deca osta, armaturu čupaš iz temelja sreće, niko tako draga voleti te ne. Ujebota, od ovoga može se rikne. Kaka melodija, kaka. Sidu leči, brat, sidu. Bravo, bravo. Braćo, odmah sam vidio ste naši, hajde upadaj. Samo čuvajte se, dole su neki rokeri. Ja bih vam preporučio, pređete na prvi kanal. Rade DJ Vojka, pušta turbofon do jaja, mislim, šta ćete ovdje? Ne, nema veze. Izvini, brate, mogu te poljubiti? Može. Pa mislim... Može, to je naš bratić. Mislim, je ono kao, dobra, samo da zavirimo. Ja se umriješ, znaš. Šta si ti mislim? Izvini što plaćam. I mi imamo emocije. Zajebano vreme prije.